hvala Bogu da čujem i to. Ali gledaj da napravim jedan mali eksperiment. Ja molim režiju da nazove broj gospodina Švarca, da čujemo kako se tvoja sekretarica javlja. Samo sekretarica. Ja sam mislio da gospodina Mesića zoveš. Pa ajde, dobro, možemo i njega. Da čujemo gospodina Švarca. Ako imate broj Švarca... Ostavite poruku, pošaljite brzo ili nazovite 6131 za dom spremni. Hieß die kroatische Rechte bitte Nachrichtenterlassen Telefax übersenden oder anrufen 6131521 Sieg heil. Jebote, ti zvučiš ko ludi prolupani SS-ovac. Pa kaj ti je to? Pa kaj ti je to, sekretar? Loš je ton, da. Loš je ton. A u čemu je problem? Ajmo ponoviti to. Daj ponoviti, pa daj ove basove malo skiniti da bude reski. Da čujemo, znači kogod da zove Mladena Švarca, ako zna broj, sekretarica, poruka na sekretarici zvuči ovako. Ovdje doma Hrvatske rečice, ostavite poruku, pošaljite brzo zovite 6151 za dom spremni. Hieß die kroatische Rechte bitte Nachrichtenterlassen Telefax übersenden oder anrufen 6131521 Sieg heil. Ja, u čemu je problem? Pa, da, ja ne znam u čemu. Ja ne znam, mislim, pa lijepo da ste to reproducirali. Zamisli neko malo dijete, ti si zgodan, ovakav simpatičan striček, zamisli neko dijete te nazove i čuje ovo, pa jebote to koliko. Pa stalno djeca zove, svaki dan. Ja? Da. Pa da nisi pedofil, ja? Ja sam odbaš. Aha, dobro. Mislim, ovo je strašno, ovo je šokantno, prosto. Da, užasno. U 21. stoljeću, da još to postoji. Pa kaj niste umrli prirodnom smrću? Dobro, jel možeš, pazi ovako, ja nastojim, ja se rado šalim, naravno, ali hoću nešto i ozbiljno reći. Pa već si rekao ozbiljno, pa stalno govori. Daj ti nešto ozbiljno reći. Ti si stalno ozbiljno govorio. Da, ali ti nisi. Ja prvo